Sljedeće što probamo je batat piletina. Ali uhvati sve. Hoću. Ljuto nešto? Da. Ima i ljuto i osjetice, šta je ovo? Specifično, jako specifično, meni se baš sviđa. Ne znam baš. Meni je ovo 9, iskreno. Jer ja volim. Meni je ovo, na primjer, 7,5. Ovo nam je marinirana piletina u nekom ljutom sosu. Miriše na ljuto. Ali nije toliko ljuto. Sačekaj polako. Moraš sačekaš. Dobro. Osjećam je na šta? Na šta? Kao na bolognjeze malo. Najbolje. Nešto. Znao sam da će ovo ljuto da bude brutalno. Evo, sad kreće. Majke mi. Evo, gorim. Šta daješ ti? 9. 9, zato što ne volim baš puno ljuto i onda... 9,5 da ne bude 10, zato što nismo još sve probali, a probat ćemo i ostale stvari iz žotobara pa ćemo vam reći. Na kraju ćemo vam reći šta je 10. Ne mogu kažem 10 kada nisi sve probao. Da, ima da se jede. Aj, prijatno. Aj zdravo!